Ćao svima, dobrodošli u još jedan video recept. Ja sam Valentina. U ovom videu ću vam pokazati kako da pripremite kazinska jaja, to jest punjena jaja. Ovako pripremljena jaja odlično izgledaju i izvrsnog su ukusa. Možete da ih pripremite kao predjelo ili da ih servirate jednostavno za neki doručak. Za ovaj recept je jako važno da jaja budu perfektno skuvana, da budu jako lepa kada se oljušte, kako bi imala glatku površinu, kako bi to što poslužujemo stvarno i lepo izgledalo, jer ovdje je itekako bitan i izgled, a ukus je u svakom slučaju odličan. Ako ste novi na mom kanalu, prijavite se, naravno lajkujte, komentarišite i delite ovaj recept sa drugima. Ovdje imamo skuvana i lepo oljuštena jaja koje smo pripremili prethodni put, tako da ćemo sada da ih pripremimo za kazinska jaja. Svako jaje je potrebno da se preseče na pola. Iz svih polovina jaja žumance izvadimo u jednu činiju, tu ćemo da skupimo i od toga ćemo onda da napravimo fil. Kod vađenja pazite da se ne pokida jaje jer će onda da curi fil. Uglavnom je najjednostavnije da se malo ovako rastegne belance i onda kad se napravi tu prostor, kašikicom može lako da se izvadi, mada to nije pravilo, nekad jednostavno neće i nekad jednostavno morate da ga kašikicom izvučete napolje. Sva belance idu nazad u frižider dok se fil bude pripremao. Viljuškom dobro izgnječimo žumanca, tako da ne ostanu nigde grudvice. Fil treba da bude gladak i da ima lepu teksturu. Za početak ćemo da dodamo malu količinu majoneza i sve to dobro da promešamo. So je najbolje da se dodaje postepeno jer lako je dodati još, a ako se presoli onda je to problem. Biber isto tako dodajemo po ukusu. Ako vam se ipak desi da slučajno presolite, onda je najbolje rješenje da skuvate još jaja i da dodate još žumanaca ovoj smesi kako bi se izvukla ta slanoća. Dodavanjem majoneza će se popraviti stvar, ali će ipak biti potrebno verovatno još jaja da se doda. Na ovu količinu od 20 jaja ja ću da dodam pola glavice luka. Luk sitno iseckamo, treba da bude zaista jako sitno kako se ne bi previše osjetilo pod zubima, kako ne bi bili veliki komadi. Kod luka isto važi pravilo kao i kod soli, dodajte manju količinu, ako osjetite da bi moglo još, dodajte još jer uvek je lako dodati. Ovdje ima malo peršuna, ovoliko će biti sasvim dovoljno za ovu količinu jaja. Peršun sam malo proprala pod vrućom vodom kako bi on pustio svoju finu aromu. Peršun će da da i jako finu aromu, ali i jako lepu boju i to će super da izgleda. Peršun sitno seckamo i dodajemo ga ovoj smesi. Sad kad sam sve ovo dobro promešala, prekrivam ovo sa stretch folijom i ovo sad treba da ide u frižider da stoji minimum 5-6 sati, ali najbolje je preko noći. Prekrivam sa folijom kako se ne bi širili mirisi u frižideru i kako druga hrana ne bi poprimila miris jaja i sam frižider, jer jaja imaju jak miris. Jaja su odstojala preko noći u frižideru i sad ćemo da vidimo kako izgleda ovaj fil, koliko se stegao i da li mu treba još majoneza.
Uvijek probajte malo da vidite da li je potrebno još majoneza. Biće potrebno samo još malo, ipak se malo stegao i malo je suvlje nego što bi trebalo da bude. Sve dobro promešajte i naravno probajte ponovo. I još jedna proba. To je to. Sad je odlično. Jaja sam držala poklopljeno u frižideru kako se ne bi osjetio miris. Koristit ću jedan špric za kolače i koristit ću zvezdasti nastavak. I sa tim ću da punim, tako će lepše da izgledaju jaja. Ali možete da koristite i običnu malu kašikicu. Napunila sam jaja, međutim fila je naravno ostalo nešto, šta sad sa njim? I ovo je super način da se pripremi još jedna dodatna dekoracija. Napravit ću male rolnice kao palačinkice i izgledat će odlično na tanjiru.